Ćao svima, dragi naši, nadam se da ste mi dobro i dobro mi došli na današnje druženje. Pošto je danas isto jako vrućo, pravim kolač koji se ne peče. Nešto jako čokoladno, znači kome se traži čokoladno i ko voli. Evo jedna idejica. Ovdje sam pripremila crne čokolade za kuvanje, 250 grama. Znači, kod ovog kolača nema baš ni nekog kuvanja. Jedino slatka pavlaka koja se mora zagrijati. Znači, 300 ml slatke pavlake. Nju ćemo našporet da se ona dobro zagrije. Znači, ne mora da prokuva, samo da bude vruće. I evo, slatka pavlaka nam je vruća. I pošto sam čokoladu isitnila dobro, to će se jako brzo rastvoriti. Znači, ostaviti vani da dobije sobnu temperaturu i onda se može staviti u frižider da se dobro ohladi. Ili da stavite u jednu veću činiju vode hladne i malo leda koji ima, eto, brže se onda ohladi, kako god. Dobro ohlađeno, sad ćemo izmutiti mikserom. Pripremila sam crne čokolade 70 grama. Isekla sam u sitne komadiće. To ću sad dodati isto u kremu. Mislim, ko neće ne mora. A ko voli bijelu čokoladu, možete i bijelu čokoladu iseckati sitnu pa dodati isto tako u kremu. Tako, kad je to sjedinjeno, onda samo malo označiti kremu, jer koristit ću je u tri dijela. Tako da bude otprilike jednako. Sad treba kalup ili neka tepsica. Ja ću uzeti ovu formu. Sad idem redat keks. Znači, ja sam uzela ovaj petit keks od kakao. Možete koji hoćete, ali eto, da bi bilo što čokoladnije. I ovaj put ću kvasti keks u mlijeku. Ja inače volim u vodu, vi možete u šta hoćete, možda bilo koji sok. E, sad sam pogrešno krenula kod ovoga. Ko što uvijek kažem. I znači, idu dva reda. Uvijek između. I sad doljnji red, ne treba toliko da se nakvasi keks, ali ovaj keks što bude išao od ozgo, preko ovog reda, malo više. Sad zavisi koju vrstu keksa budete uzeli. Sve zavisi koliko će keks da upije tečnost. Ja sam sad okrenula zato što sam ove zadnje morala sjeći, pa počeću ovdje sa čitavim i onda će doći ova strana da se sjeće, tako da bi malo uspjela da pokrijem ove šupljine.
Znači jednu trećinu od kreme sam razmazala i sad ide drugi red keksa. Drugi red keksa isto idu dva reda. I znači to se mora bolje natopiti nego donji red. I sad opet ide jedna trećina kreme. I opet dva reda keksa. I zadnji red kreme ide. E sad kad je gotovo namazani zadnji red, sad kako ko želi možete ostaviti preko noći ovo da se sve lijepo stegne i poveže, a najmanje na 3-4 sata što se tiče normalnog frižidera. A ako vam se žuri možete staviti u zamrzivač, ja ću isto staviti u zamrzivač, možda će biti sat vremena u zamrzivaču, ali reći ću ja koliko dugo će biti unutra. Sad pripremam ganaš. Pripremila sam 100 g slatke pavlake i 100 g crne čokolade za kuvanje. Ganaž je spreman, to treba sad da bude jedno 2-3 minute, sam da se malo umlači, da nije baš vruće. Kolač sam isto izvadila, bio je pola sata u zamrzivaču. Kolačka se pospe ganaž, ne mora biti dugo u frižideru ili u zamrzivaču, samo kratko dok se ganaž ne stegne. E, ja sad to kako sam sipala što je ošao ganaž pored, ja jednostavno to pokupim i stavim na komadić. Ne izgleda to sad lijepo, baš taj tanjer ili tacna za serviranje, ali bože moj, to sad nama ne smeta. Ukoliko je nekome bitno da to izgleda lijepo, vi možete staviti kolač na jednu žicu, ispod te žice pek papir ili neku tepsiju i onda pospete ganaš i kad se ganaš stegne onda možete kolač prebaciti na neku tacu, tako da možete lijepo aranžirati to. A ja sam to eto tako, kolač na brzaka. I eto sad ko me se jede čokoladno i kremasto, ovo je baš čokoladno. Nadam se da vam se dopada. Ukoliko niste pravili već ovako, probajte i napravite. Ja vam želim puno zdravlja i veselja i do narednog recepta. Ljubimo puno!